Imamo nekoga na vezi i odmah ćemo da vidimo ko je tu sa nama. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče. U programu ste. Hvala lepo. Pričate sa Anom, a sa kim ja pričam? Ovde je Darinka iz Beograda. Darinka, veliki pozdrav. Hvala i tebi, Ana, zaista i tebi i tvojim gostima, a i publici iza tebe. Hvala, pa stvarno imam sjajnu publiku. Da kažem da mi je drago što si ti kao voditelj, jer su se pročule razne priče da će voditelj biti iz zadruge kao Ivan Marinković i to bi bilo veliko razočarenje, izvini što sam iskrena. Ali drago mi je što tebe vidim, zaista. Ne znam od koga ste čuli to. I da ti kažem sa gostima, nisam nešto zadovoljan jer jednostavno se ponašaju, što ih god pitate, ponašaju se kao da nisu učestvovali u Zadruzi 6. Sve negiraju neke događaje ili se boje da kažu, pošto su se dugo družili, ili to, ali mislim, pogotovo ova dva momka. Hvala. Darinka, evo pre nego što nastavimo razgovor, da vas zamolim, još jednom nisam sigurna, ali čini mi se da niste utišali ton na vašem TV ekranu. Molim vas, ako niste, utišajte ton i slušajte nas isključivo u slušalicu. Jesam, samo malo. Jeste, dobro. Evo, sada ćemo da nastavimo sa pričom i kada kažete da nisu iskreni, da nisu rekli sve kako treba. Na koga tačno mislite? Mislite, ako sam dobro shvatila, na Bokija i na Rodnija, ali šta vam se nije dopalo? Šta to oni nisu odgovorili iskreno? Oni su dobri momci. Zaista, ali pošto su se družili sa Carem i sa ovim Zolom, oni su trebali njih u tom albumskom pogledu i da kopiraju i plasman njihov, što kaže, kad je bilo ovaj, bio bi daleko veći. Nego oni su njima služili, eto tako, kao neka posluga. Pogotovo ovaj Boki, pogotovo Zola je, ne Zola, nego ovaj car je Mangu. Bre, njega treba stvarno, što kaže, na neki način kopirati pa da dostigneš neku zainteresovanost kod gledalaca. Zato su oni su dobri momci, izuzetno. Pogotovo ja im odajem priznanje, a to je što nisu flertovali sa tim devojkama iz zadruge. Jednostavno su sačuvali na neki način svoj obraz. Čekajte, jel sam ja dobro, Darinka, izvinite, na sekund ću vas prekinuti, ako sam vas dobro razumela, hoćete da kažete da Zola i Filip Car nisu flertovali sa devojkama? Ma jesu. Ja i Boki. A Boki i Rodni nisu flertovali? Boki i Rodni nisu. Dobro, dobro, onda nisam dobro razumela, dobro. Da, što je i u redu, jer nije bilo devojaka za njih. Oni su mnogo fini momci, zaista. Ali na neki način trebali često tako, pošto su se družili sa Carem i sa Zolom, malo da tu neke veštine njihove prihvate da bi ušli u polufinale. Da. Pa dobro. U pravu ste to da smo trebali da guramo, da uđemo u finale. Ali znate šta, ja nisam ničija kopija. Sad ja da kopiram Cara ili Zolu, to mene apsolutno ne zanima. Ja sam ono što jesam, to sam ja. Svidelo se to nekome ili ne, s obzirom da sam ostao do kraja. Izašao sam veče pre finala, tako da verovatno sam bio zanimljiv gledaocima. Da ti kažem, takav je ambijent gde treba više opuštanja. Razumeš? Tu nema mnogo finoće. Ti sam znaš kako je situacija bila, koliko su se ljudi grabili da bi došli do izražaja i sačuvali na neki način svoj status u zadruzi. To ste u pravu, ali ovo je prvi put da sam ja ušao, da kažem, ispred kamera, da budem u realitiju. Možda sam se u momentima pogubio,
i nisam jednostavno, nisam znao sve šta, kako. Sad, na primjer, kad bi ušao ja u sljedeći reality, bilo bi mnogo lakše, jer sad znaš, znači, jednostavno znaš neke stvari. A ovdje, ajde, neću, ne znam, neću da kažem, znači, rodniju, zato što da ga ne uvredim, pa neću da kažem ovom, neću da kažem onom, prećutiš, a oni svi tebe tovare. E, to je najveći problem, to je što ste vi rekli, znači, da smo mi na neki način ispali glupi, eto. Nije, ne glupi. Ja znam da nismo mi slični, ali Rodni je pogotovo mirniji mnogo od tebe. On je baš fini za ovu sredinu. Da ti kažem, i sami znate, devojke su opasnije 100 puta bile od vas. Jes, to ste u pravu. I to, da. Rodni je baš fini dečko, kako bi devojka poželjela. Ali morao je malo da se opusti. Da se baš onako, ne kažem ja da bude vulgaran, da mam posla, nego da malo nekako više sadržaja da. Slažem se sa vama, gospođa. A za Zanu bih rekla, zaista ona je kulturna i fina devojka, samo ona je mnogo veliki demagog. Ona i juče i danas priča iste moralne priče za drugare, a znamo dobro pojedini šta su radili. Ako može da opravda Anđelino ponašanje s njenim godinama, to je veoma ružno. Pogotovo što znamo da nije bilo Miće i drugara, ona bi možda i digla ruku na sebe. Što je veoma ružno. Zbog koga? Zbog jednog mangupa visokog ranga. To je devojka zrelih godina. To ne može da se opravda. I žena bi trebala više da priča i sadržajima iz zadruge. A ne, to je njihov problem. Ja kao da nije učestvovala. To, mislim, zaista nije u redu. Njeno ponašanje je njen problem i to je u redu. Ali za druge, kad komentariše, ona je bila prisutna tu i mora zaista dati određene komentare kad ih gledaoci pitaju. A za svakoga, što kaže, a ne da jednostavno negira. Gospođo, sve drugo što bih vam rekla da nije ovo što sam izgovorila bi bilo ono što ja ne mislim. Dakle, to je moje posmatranje, viđenje stvari na moje učešće u toj zadruzi 6. Verujte mi, jer ja ne mogu biti neko drugi. Ja sam Žana Đorđević koja ima ćerku od 14 godina koja se zove Irina Đorđević. I moja tačka gledišta isključivo može biti ta za devojčicu od 20 godina. I to mišljenje o Anđeli koje sam iznela, o Ani Ćuršić i o svim tim ljudima koje sam iznela. Tako da sve ostalo što bih ja rekla i tematisala i polemisala na način na koji već nisam izgledala, verujte mi da bi to bila jedna laž i da to ne bi bila ja. Tako da ja kao Žana Đorđević ništa nisam rekla što ne mislim. Eventualno da živim drugačiji život i da sam neko drugi, možda bih i drugačije rekla. Da odgovarate na sadržaje i zadruge, a ne da kažem kao da niste prisutni. Ja se potpuno slažem sa vama, ali ja sam vam sve komentarisala, verujte mi, kao neko ko je bio prisutan tamo, ali ja ne mogu da komentarišem kao Pera Perić ili Ema Emilić, ako sam ja Žana Đorđević i ako ja to doživljam na taj način na koji sam doživjela, ja sam isključivo iznala to mišljenje koje sam imala u tom momentu. Iako sam doživjela gnusne uvrede od strane Anđele Đuričić i tako dalje, je apsolutno ni jedan razlog. I dalje s ove tačke gledišta nemam da tu devojku vređam, podništavam i tako dalje, iako nemam opravdanje za njeno ponašanje, razumete mi? Ali to je moje viđenje na te stvari. Ne da vređeš, samo ono što je rečeno. Jednostavno gledaoci se pitaju, ništa drugo. Ma ja vas potpuno razumem, ali ja sam apsolutno iznala to mišljenje. Ako vama ja delujem možda kao da je to diplomatski rečeno ili moja demagogija ili tako dalje, ja sam iznala svoje mišljenje kao mišljenje Žanje Đorđević, koja jel te živi život kakav živi i mišljenje koje ima na tu temu o tom viđenju te situacije. Sve ostalo što bih vam rekla, što vi želite da čujete ili bilo koji drugi gledalac, to bi bila laž, razumete me? Nekako ja to tako vidim i verujte mi, ja sam tip osobe koja u najgoroj osobi vidi nešto dobro i traži opravdanje. Gledalci,
Isto, samo da ja završim. Gledao Ma gospođo, verovali vi meni ili ne, uz dužo poštovanje vas, ja ništa ne pričam da bi zadovoljila bilo kog gledalca ili bilo koga sa strane. Nekako sam naučena još mala kad sam bila da mi je bito ono što ja mislim, nešto drugi misle i ono koga ja volim, neko mene voli. Tako da isključivo sam iznosila svoje mišljenje, ono što ja mislim i moje stavove na tu temu. Tako da ja verujem da bi svako drugi želao da čuje ono što je on u tom momentu želi da čuje, ali to jednostavno ne bih bila ja, to onda ne bi bilo moje mišljenje, razumete me? Ne mogu da pričam nešto što ne mislim. A šta da mi gledaoci radimo kad želimo da čujemo vaše mišljenje realno iz te sredine u kojoj se nalazite 6 mjeseci, a ne da kažete sa mog aspekta? A šta da mi radimo onda? Pa evo, ja sam vam najiskrenije. Evo, pitajte me vi sada šta god želite da vam prokomentarišem. Bukvalno što je bilo u zadruzi, o mom bitisanju u toj zadruzi, bilo kom zadrugaru ja ću vam izneti sa te moje tačke gledišta i tog bitisanja u toj zadruzi. Eto, šta god želite, pitajte me. A sad, da li će se vama dopustiti taj odgovor? Da li će moj odgovor biti diplomatski, kako ga vi nazivate, ili demagogija? Ja te odgovore što ću ja postaviti vama pitanje već znam. A da vam pravo kažem, u vaše, ajde ja ću nazvati drugarstvo, između tebe i Marka, ja verujem. Jer si ti dokazala to i u zadruzi. Prema tome, istina je istina. Tako isto istina je ono kako su se zadrugari ponašali. Ne može se istina sakriti. Niti vaša istina se može sakriti. Ma, potpuno se slažem sa vam. I to je to. Prema tome, tako isto. Mi kad postavimo pitanje od zadrugara, zašto ne treba njih omalovažavati. Nego jednostavno mi sugerisati ili reći gledaocima nije u redu, zaista ovo ono. Mi o Milici sad znamo da je išla redom. Ali vi to nekako, umjesto da kažete jeste, stvarno mlada je devojka, nije trebala to da dozvoli i im ovo ono. Kao drugi učesnici što kažu. Ja se potpuno slažem sa vama, ali kada bi svi bili isti, onda ovaj svijet ne bi bio zanimljiv. Ja ne mogu ugoditi svakom gledaocu i jednostavno svakome. To nisam ja. Ja sebi ne dajem za pravo da savjetujem druge ljude. Jer znate kako, gospođa, evo vi sad posavjetujte mene. Vi ćete sutra samo biti odgovorni za savjet koji ste mi dali ukoliko sam ja vas poslušala. Ne savjetovati. Tamam posla. Nego? Ko može Anđelu savjetovati? Mogao je Mića da je savjetuje, evo ja to javno kažem. I Anđela je vrlo dobar učenik. Anđela uopšte nije bila ono što jeste u zadruzi. Anđela bi bila mnogo gora da nije bila Miće kao nekoga koja je zrelija, da je po savjetu u svakom smislu te reči. Dakle, da je Anđela bila stvarno ono što jeste u zadruzi, Anđela se prvenstveno ne bi provela dobro, mnogo, mnogo lošije od onoga što jeste po sebe. Tako da Anđela treba da bude vrlo zahvalna Mići na svemu što je tamo učinio. Meni je žao Anđele. Ona je veoma lepa devojka. I stvarno, što kaže, ne zaslužuje da se tako ponizi. Što kaže... Gospodin, svako bira svoju sudbinu i svako bira svoj put i svako treba... Niko ne treba nikoga da krivi za svoja nedela i svoje greške. Svako sam sebi krivac. Ne krivimo, ti sve pogrešne, ne. Niko ne krivi. Ovo je emisija da narod pita. Jeste, potpuno se slažem. I da se razmene mišljenja. Samo pusto da će neko krivi. To ni govora. Tako je. To ni govora. Tako je, zato je ovo i potpuno interesantno da nema različitih mišljenja, onda ne bi bilo ni polemisanje na sve te teme između vas i mene sada u ovom momentu. Tako da je meni drago da vi imate drugačije mišljenje o meni, o tome što sam ja iznala na konto svih zadrugara. Jel te da imamo vi i ja isto mišljenje kao vi i ja i gomila drugih gledalca, onda ne bi bilo ni ovih polemisanja, ni ovih tematisanja na sve te teme. Tako da ja bih voljela... kada bih mogla na osnovu svojih izjava da ugodim svim gledaocima, ali to je prosto nemoguća misija. Ja sve drugo što bih rekla, da do sada nisam izjavila, to bi bila jedna laž i onda ja ne bih bila Žana Đorđević i ne bih izjavila to na način na koji sam stvarno mislila. Pa ništa nisu bolje ni ovi momci. I oni su bili tihi i neće o nikome ništa reći. Evo, baš za Bokija se pita za Zolu, on sve je znao o Zoli, ali neće da kaže.
Ništa, voditeljka ga je isto pitala. Ja sam sigurna da se vama isključivo zbog toga i dopada ovaj format, zato eto i veliki šef i velika šefica je omogućila svima nama da uđemo različitim profilima ljudi. Tu radi veliki tim psihologa, psihijatra i kako god već. Vi eto, znate da je to jedan veliki projekat, da su ubacili sve nas kao različite individue i osobe i da smo kako Boki, tako rodni, tako ja potpuno različiti, iznosimo različita mišljenja. Eto, tu vam je bio Ivan Marinković, neko ko je bio onako konkretniji, Mića, Zorica Marković i svi ostali kao učesnici koji su iznosili možda to na drugačiji način nego mi, ali iz tih razloga je to sve to. Ja sam sigurna kako vama, tako i nama, interesantno gledaocima. Pa jeste, ali da vam kada vi ste sad naveli Miću i ovoga Ivana Marinkovića, oni su zaista, mislim, po mome mišljenju, loši, veoma loši za drugari. Pogotovo Mića kad počne da drži govor, ne zna da prestane u zadruzi. Pa eto, gospođa, opet razni ljudi, razni čudi, pošto već vršite eto, konverzaciju sa mnom, ja ću morati da vas demantujem. Meni je Mića jedna vrlo draga osoba. Ja nekako poštujem sve te Mićine izgovorene reči. Ko ume precizno, ponovit ću se ponovo da slušam Miću šta izgovara, onda mu je jasno šta on kaže i on se vrlo stoički drži svih svojih stavova, a sve ostalo, koga ne čuje šta govori, on vrlo vešto izgovara i manipuliše sa drugim ljudima. Prvo, ovde on njega se ne razume ništa što govori. O, Boga mi, verujte mi, kad biste ga pažljivo slušali šta priča i te kako... Ma pažljivo sam slušala. Nemojte mi meni zameriti pažljivo i te kako. Njega se uopšte ne razume šta priča. Dobro, razumijem i vas. Nego kuplja i drugo što priče. Nemojte tako, ostavite vi te priče. Ja sam samo iznala svoje viđenje sa svoje tačke gledišta, ali verujem da ga vi ništa ne razumete, jer eto, niste vi prvi koji ste rekli da ga ne razumete. Nemoj da me vređaš, to ti nije u redu. Ja ga ne razumem zato što nejasan. A da jasno priča i te kako. I on ume samo da vređa. Mora da ste Miću onda slušali pre nego što je uradio svoje nove zube, ali posla korekcije novih zuba Miće... Verujte mi, vrlo rodni, on si ti razumeo Miću što priča svakom momentu. Ja Miću sam razumeo svakom momentu, čak ne mora ni da priča, dovoljno da me pogleda pa mogu da ga razumem. Ali kad bi se ja i Miće svađali, pošto sam ja ne razumetan, to bi bio translator. On će mi pored Miće da ga ne razume. Sam vam posla. Sam vam posla. Gospodje, ali imate neko još pitanje? Pa da vam kažem, Ana, imala bih pitanja, ali, na primjer, ne znam zašto dozvolite ovako da se ponašaju prema gledaocima. Da me vređaju, da ja ne razumem. A Mića je dobio si jasan primjedba, čak hoće i peticiju da pišu zato što nejasno govori i grdi mnoge. Pa dobro, nije Žana ništa loše mislila. Ja stvarno ništa loše nisam mislila. Evo, moram javno da vam se izvinem ukoliko ste se vi našli nešto uvređenim ili to moja namera nije bila. Stvarno, gospođo, da vas uvredim ni jednog jedinog momenta. Ja sam samo vršila vid konverzacije sa vama i javno vam se izvinjam ukoliko ste uvređeni. Gospođo, nije vas niko vređao. Niste, sad moram ja da kažem, niste stvarno razumeli. Žana vas nije uvredila. Hvala vama što ste se javili, što ste pričali sa nama i što ste podelili sa nama ono što ste želeli. Naravno da kako moje kolege, tako ni ja sigurno nećemo dozvoliti da se gledaoci vređaju, pogotovo što je ova emisija upravo posvećena vama, isključivo samo vama. Kada smo kod svađa i svega onoga što se dešavalo u zadruzi, rekli smo da rodni nije bio neko ko je bio konfliktan, ali svakako da su te svađice koje si imao ili svađe ostale zabeležene. Da, hoćemo da pogledamo kako su izgledale neke od tvojih svađa sa Miljanom Popović.